Svetski dan zdravlja u našoj opštini obeležen je akcijom koju je Dom zdravlja organizovao na Gradskom trgu. Radnici Doma zdravlja su ponovo sa našim sugrađanima izašavši njima u susret, to jest na našem trgu, gde naši sugrađani imaju priliku da ono što su osnovne neke analize obavi, a to je merenje krvnog pritiska, saveti o ishrani i neke druge stvari koje njih momentalno interesuju. Inače, današnja tema Svetskog dana zdravlja je od njive do trpeze, to jest zdrava ishrana. Najvažnija je naravno prevencija, higijena ruku, termička obrada i čuvanje hrane, ali i tretiranje namirnica sa higijenski ispravnom vodom za piće. To su preventivne mere koje bi trebalo da preduzima svako ko brine o svom zdravlju. Poznato je da ima 50 bolesti koje se mogu preneti putem hrane. Simptomi trovanja su uglavnom isti kod svih pacijenata. To održavanje neke osnovne higijene, to jest neodržavanje, može da nas dovede do infektivnih bolesti, a mi znamo kroz kakav smo period prošle godine prošli i koliko smo svi insistirali na tome da je higijena u takvim okolnostima najbitnija i ono što je dokazano rezultat toga da Obrenovac nije imao ni epidemiju ni neki veći broj obolelih od zaraznih bolesti. Bezbednost hrane je oblast zdravlja kojoj je prioritet akcija za zaštitu stanovništva od rizika trovanja hranom. Najčešći simptomi su mučnina, povraćanje, proliv i bol u stomaku. To su neki simptomi koji mnogi naši pacijenti ili sugrađani imaju, ali ne jave se lekaru. I taj broj koji mi beležimo onih koji imaju stomačne tegobe nije ni blizu pravi broj jer se mnogi ne jave lekaru. Kad preporučujemo da se jave lekaru, to je u situaciji kad imaju jako visoku temperaturu, kad imaju krv u stolici, kad to povraćanje ne može da se zaustavi kao ni proliv i traje nekoliko dana i postoji opasnost da taj pacijent naš izgubi dovoljno tečnosti da može da bude zaista i po život ugrožen. Svetski dan zdravlja je prilika da se vladin sektor, proizvođači i distributeri upozore na značaj bezbednosti hrane, kao i da svako od njih može da doprinese da hrana na tanjiru bude bezbedna za ishranu.